Na ovom svetu postojalo je mnogo sadista, seksualnih razvratnika, mučilaca i svirepih ubica. Vojvotkinja Eržebet Batori kupala se u krvi devica. Grof Vlad Cepeš pogubio je nekoliko hiljada ljudi nabijanjem na kolac. Charles Manson je na svirep način naredio svojim podanicima da ubiju glumicu Sharon Tate, ženu Romana Polanskog i još nekoliko ljudi. Alistair Crowley, osnivač je jedne od prvih satanističkih sekti na svetu koja je odgovorna za razna najsvirepija mučenja, ubijstva i ostale opsene radnje. Dr. Josef Mengele za vreme Drugog svetskog rata po nemačkim logorima pravio je svirepe eksperimente nad blizancima. Svi su oni bili psihopate, bolesnici i sadisti. Ali oni su mila majka za čoveka po kome je sadizam i dobio ime. Današnji klip je o Markizu de Sadu. Dobrodošli na Dosije.h, mesto gde možete naučiti mnoge stvari o repu, filmu, istoriji, književnosti, filozofiji i mnogim drugim pametnim stvarima. Za snimanje ovog klipa pripremao sam se nekoliko dana. U tih nekoliko dana poremetio sam san, poremetio sam ishranu, zato što mi je bilo muka da čitam o onome o čemu ću danas pričati. Iako je tema zaista bolesna i nikome ne može da bude dobro dok istražuje o ovim brutalnim monstruoznostima, ipak sam se odlučio da snimim ovaj klip zato što mislim da je bitan istorijski kontekst u kome se sve ovo dešavalo i mislim da je jako zanimljiva psihološka studija takvih devijanata zato što znanje o tome možemo primeniti u prevenciji ovakvih stvari, zato što mislim da svaki bolesnik na ovom svetu je nekad bio normalan čovek, a onda su mu se izdešavale stvari zbog kojih je postao sociopata, psihopata i sadista. Mene pre svega zanima jedan drugi fenomen, a to je fascinacija savremene civilizacije zločinom, svirepim ubistvima i tako dalje i tako bliže. Zbog čega čovek ima potrebu da gleda razno razne dokumentarce o Charlieu Mansonu, o Mengeleu, o svima nabrojanima? Zašto ljude zanima da vide snimke i slike iz kuće u Ritopeku? Zbog čega je svaka druga serija na Netflixu o nekakvom serijskom ubici, zločincu, o CSI Miami i tako te stvari? Čini mi se da vidim negde odgovor na ovo pitanje i veoma je popularan taj odgovor, ali to ćemo ostaviti za malo kasnije. Da vidimo šta možemo saznati o samom autoru, odnosno o Markizu de Sadu. Donatien Alphonse François, poznati kao Markiz de Sade, rođen je 1740. godine u Parizu i ono što je vrlo zanimljivo, on je navodno potomak čuvene Laure koju je Petrarka opisivao. Po izvorima do kojih sam ja došao, njemu se ne zna baš mnogo. Sačuvan je jedan portret za koji se smatra da je, jeli, autentičan. On je bio sin uglednog francuskog diplomate. Maltene je odrastao bez oca sa zlom maćehom. Oženio se bogataškom ćerkom, ali istorijski izvori kažu da je on nju varao sa svastikom sa kojom je pobegao u Italiju kasnije i na insistiranje svoje tašte zbog brojnih seksualnih skandala smešten je u zatvor gde je proveo većinu svog života. Ono što je zanimljivo je to da je oslobođen za vreme Francuske revolucije i sam je učestvovao u njoj. Učestvovao je ranije u sedmogodišnjem ratu, to je isto možda bitna stvar zato što je u ratu video sve i svašta. Napisao je nekoliko nedela svetske književnosti, uglavnom nisu toliko tvrda koliko i njeno kapitalno delo. Filozofija u Budoaru i Justina, Justina, kako god, koja ima nekoliko nastavaka, uglavnom govore o raznim seksualnim perverzijama i iščašenju klasičnog hrišćanskog morala, o devojkama koje se pomoću silovanja pretvaraju u bludnice po ubeđenju i tako dalje i tako bliže. Ali Markiz de Sade je svoje kapitalno delo napisao u zatvoru. Radi se o čuvenom delu 120 dana Sodome. Ovo delo je napisao u čuvenoj Bastilji, gde su plemići nisu robijali naravno kao obični puk, nego su mogli da donesu svoj nameštaj i da im praktično bude kao kod kuće. Jedino što je bilo tu teško je to što nisu mogli odatle da izađu. A u zatvor je dospeo zato što je jedna prostitutka posvedočila o tome kako joj je platio da se ona pred njim odrekne Hrista
i čitave hrišćanske filozofije i onda je zaista terao na neke monstruozne stvari. Ona je svedočila dakle, postoji svedočanstvo samo o prosipanju voska po koži, bičevanju i tako dalje. Mada je u svojim delima Markiz de Sade ispričao o mnogo monstruoznim zločinima. Sad će neko reći da, to je on samo pisao, nije i radio, ali kada se pročita 120 dana Sodome, imena, detalji i opisi ljudi ne deluju kao da su romansirani, ne deluju kao izmišljeni likovi. Najverovatnije, po mom nekom mišljenju, Sad nije radio sve ove perverzije, ali je njihovo poreklo u pričama koje je on slušao od drugih izopačenih grofova. Prosto kažem da mi ovo ne liči na fikciju, zato što kada se pravi određeni fiktivni lik, sve crte njegove ličnosti moraju tu postojati iz nekog razloga. Dakle, neke od njihovih karakternih osobina moraju da se odnose na fabulu. Kada on opisuje karakterne osobine glavnih likova 120 dana Sodome, oni imaju osobine koje apsolutno nemaju nikakve veze sa fabulom. Možda grešim, ja se nadam da grešim, ali eto, možete pročitati knjigu, što ne preporučujem, pa možete proceniti sami. Ajde sada da vidimo neke odlomke iz ove knjige. Jednom jebaču i muškog i ženskog, dakle biseksualcu, dovode brata i sestru. Bratu kaže da će ga pogubiti u strahovite muke. Pokazuje mu šta je sve pripremljeno, ali će mu oprostiti život ako pristane da najpre odjebe svoju sestru pred njim, a zatim da je udavi. Mladić pristaje i dok on jebe sestru, razvratnik guzi čas dečaka, čas devojku. Jebe i dok tako sodomiše, otvara lobanju, vadi mozak i na njegovo mesto lije rastopljeno olovo. Lomi jednog mladog dečaka, zatim ga razapinje na točak gde ga ostavlja da izdahne. Točak se vrti tako da mu prikazuje guzove izbliza, a zlikovac koji ga muči postavlja sto ispred točka za kojim ruča svakog dana sve dok žrtva ne izdahne. Čupa mu jaja i daje mu da ih pojede, ne govoreći mu šta je. Zatim na mesto jaja stavlja grudve žive sa sumporom, koje mu izazivaju tako strahovite bolove da od njih umre. Dok muke traju, guzi ga i pojačava bolove pekući ga po celom telu sumpornim fitiljima, grebući ga i paleći rane. Podvodi dečaka, naročito obučenom pastuvu koji ga naguzi i tako ga ubije. Dete je prekriveno kobiljom ja ne mogu ovo više čitam. Početak ovog romana opisuje četiri veoma perverzna francuska velikodostojnika koji okupljaju osam dečaka, osam devojčica i nekoliko mučitelja u jednu, pa ajmo reći, veliku vilu, gde nad njima sprovode najstrašnije psihičke i fizičke torture. U prvom delu romana opisuju se ova četiri gospodina, a u drugom delu romana samo se nabrajaju odvratna zverstva. Ne postoji apsolutno ni jedna seksualna perverzija na ovom svetu koja nije opisana u ovoj knjizi. Dakle, i incest, i pedofilija vrlo učestala, koprofagija, you name it, bukvalno sve što se može zamisliti ili što se ne može zamisliti najbolesnije se u ovom romanu događa. Najbitniji delovi ovog i svakog drugog romana Markiza de Sada je filozofska pozadina koja stoji iza svih ovih brutalnih mučenja. U Justini je sve to mnogo bolje opisano, to jest razlozi kojima Markiz de Sada opravdava ovakvo fantaziranje. Moja lična ideja je poređenje sadističke etike sa Kantovom etikom. Zašto? Pa zato što je Markiz de Sade bio veoma, veoma veliki protivnik ne samo hrišćanstva, već vrline kao koncepta. Dakle, njemu je mnogo veliko uživanje bilo da neko huli pred njim, odnosno da plaća, da tera ljude da hule na Hrista. Kakve to ima veze sa Immanuelom Kantom? Pa u zasnivanju metafizike morala Kant daje jedan uvod i objašnjenje svoje etike, odnosno kritike praktičnog uma,
gde on objašnjava šta je to zapravo postupanje iz dužnosti. Dužnost je nužnost jedne radnje iz odgovornosti prema zakonu. Šta se dalje zaključuje? Dakle, svaki moralni čin, odnosno svako ispravno postupanje, je ispravno ukoliko je bezinteresno. Dakle, ukoliko se postupa iz odgovornosti prema zakonu. Tako Kant dolazi do kategoričkog imperativa, čija prva formulacija glasi: postupaj tako da maksima tvoje volje može biti primenjena kao princip opšteg zakonodavstva. Dakle, ako ja uradim nešto, svi ostali na planeti to mogu da ponove i iz toga nećemo dobiti protivrečnost, odnosno neće se uništiti sam moral. Dakle, ako ja ubijem nekoga i svi to ponove, ljudi će nestati i tako dolazi do nestanka same etike. Ljudi kao što su, na primjer, Aleister Crowley ili Markiz de Sade, nisu učinili zlo samo iz lične koristi, već su to činili i po principu. Dakle, trudili su se da u principu iz sebe izbace svaku vrlinu. Imao sam ranije ideju o tome da se napravi zasnivanje metafizike nemorala, dakle, obrnuta etika Kantovoj, gde se bezinteresno čini zlo. Ja mislim da su ovi ljudi upravo sledili ovaj princip. Čuli smo za izvrnutu Isusovu molitvu, čuli smo za izvrnutu molitvu Oče naš, ali nismo čuli za izvrnuti kategorički imperativ koji nam najbolje daje sliku o moralnosti ovih ljudi. Dakle, postupaj tako da iz maksime tvoje volje nužno mora slediti protivrečnost. U Starom Zavetu, odnosno u Tori, se govori o tri stepena greha: het, avon i peša. Jedan je nesvesan greh, drugi je svesnost ka tom grehu, ali iz neke navike, to je na primjer pušenje. Naviknut sam na nešto, znam da je loše, ali radim to i dalje iz nekog ličnog zadovoljstva. Treći stepen greha je uživanje u samom grehu. Dakle, to je ono što se u hrišćanstvu naziva hula na Duha Svetoga. Potpuno odricanje bilo kakvog vida altruizma, dakle zlo postupanje iz principa. E sad, zašto ja mislim da je Markiz de Sade bolesniji od svih ovih navedenih ljudi, iako sam možda nije radio sve ono o čemu je pisao? Pa upravo zato što je postavio to kao neki teorijski osnov zlog postupanja. Sam Adolf Hitler, čovjek koji je odgovoran za možda najviše ubistava u istoriji sveta, ne verujem da je bio zao kao Markiz de Sade, zato što verujem da su i Hitler, a Mussolini definitivno, ovo radili samo iz nekakve lične koristi. Dakle, nisu bili zlo po principu, zlo po teoriji. Ovi ljudi, kao što su Crowley i Markiz de Sade, su bili zli po religiji. Dakle, zlo je bilo njihova religija. Ali najzanimljivije je opet to što je sad postao popularan tek, pa otprilike stotinja godina nakon sopstvene smrti. U 20. veku su tek krenuli prevodi njegovog dela, a 1976. godine je Pier Paolo Pasolini snimio film Salo ili 120 dana Sodome. Za Pasolini ja ne verujem da je bio sledbenik Sada, pogotovo zato što su stvari u filmu drugačije nego stvari u romanu. Radnja se dešava naravno u Italiji i četvorica ovih ljudi koji su mučili sve ove ljude su italijanski fašisti. Što je najjače, ovaj film ima veliku umetničku vrednost i uopšte nije loš, za razliku od Sada koji je samo eto nabrajao monstruoznosti i ne može se reći da ima nekakve figure i forme i da su njegovi romani zaista kvalitetni. Također ne mislim da je Pasolini bio psihopata. Pasolini jeste bio budala. Pasolini je ubijen. Ubila ga je muška prostitutka, čini mi se, pod nerazjašnjenim okolnostima. On je inače bio homoseksualac, hrišćanin i komunista istovremeno. Njegov najznačajniji film je možda Decameron, a učestvovao je i u mnogim Fellinijevim čuvenim filmovima. Bio je dosta dobar reditelj. Također i pisac i značajna politička figura. On se zaista borio za socijalnu pravdu i on u ovom filmu te mučitelje nije
prikazao apologetski. On je mrzeo fašiste više od svega. On je samo želeo da objasni šta je suština fašizma. A i ne samo to. Mislim da je dosta zanimljiva stvar to što u to vreme erotski filmovi nisu bili dozvoljeni uopšte. Dakle, ljudi su išli u bioskope samo da vide dlačice, da vide malo golotinje. I onda Pazolini baš takvim ljudima prikaže film koji, mislim, svi koji ste ga gledali niste bar mogli da jedete zbog velike, velike količine koprofagije, odnosno jedenja govana u ovom filmu, stvarno je dosta odvratan. Po mom mišljenju, jedan od najbitnijih, ako ne i najbitniji momenat ovog filma, je momenat kada jedan od ovih likova krene zverski da bičuje jednog od svojih žrtava, a ovaj drugi kaže da u njemu zadovoljstvo izaziva to što on ispred sebe vidi nekoga ko se muči i onda shvata koliko je bolje da on bude on, a ne taj mučeni čovek. Po mom mišljenju, ovo objašnjava taj fenomen gledanja zadruge. Mi gledamo zadrugu jer vidimo dvoje ljudi kako se svađaju i baš im je loše, ne jedu, ne spavaju, ispadaju kreteni pred čitavim auditorijumom srpskim. I sad čovek koji to gleda, njemu je lako zato što on nije u toj situaciji, a gleda tu situaciju ispred sebe. Svako od nas je sigurno, barem u jednom trenutku u životu, doživeo ovo. Da mu lakne kad vidi nekoga drugog da se muči. E sad, šta razlikuje psihopatu od normalnog čoveka? Normalni čovek takođe osjeća i empatiju. Dakle, bude mu žao nekoga ko se muči i ima potrebu da mu pomogne. Takođe, ja bih perverziju u ovim delima posmatrao dvojako. Dakle, ona ima dve prirode. Jedna je čisto onako grafička, kad mi vidimo nešto što je odvratno. I pod dva, to je ona konceptualna, odnosno psihološka perverzija. U drugom delu ovog filma, koji se zove Krug govana, upravo se priča o ovome. Oni su imali tamo vaspitačice, mislim, u romanu, a u filmu su one žene koje svaki dan ritualno prepričavaju priče. Sad ona priča o nekakvom baronu koji je imao fetiš na to da jede govna od žena i kaže da najbolji ukus ima govno žene koja zna da će uskoro biti pogubljena. Dakle, ovde se ne uživa u fizičkom bolu nekog drugog, već se uživa u psihološkom mučenju nekog drugog. Ima još jedan moment u filmu gde namerno pričaju ljudi o tome kako su ubili svoju majku, jer znamo da i sam de sad mrzeo svoju majku. I to pričaju pred devojčicom koja je izgubila majku i moli ih da je ubiju, da je više ne muče. I taj moment gde te žrtva moli da joj skratiš muke tako što ćeš je ubiti je najveći taj stepen sadizma. E sad, o poreklu sadove izopačenosti možemo razmišljati, možemo zaključivati zašto je on postao ono što je postao, ali ja lično mislim, naravno zato što ne postoji dovoljno istorijskih izvora koji bi nam definitivno to potvrdili, ja lično mislim da njega treba uporediti sa Ted Bundyjem, serijskim ubicom koji je ubio 14-ak, čini mi se, žena. Po Ted Bundyju inače napravljen Hannibal Lecter kad jaganci utihnu, zato što je on pomogao u otkrivanju nekog drugog sličnog dela svom. On je pred izvršenje sopstvene smrtne kazne dao jedan intervju u kome je ispričao o putu svoje izopačenosti. Ono što je meni bilo vrlo zanimljivo jeste da bi ja Ted Bundyja pustio u kuću da mi zazvoni na vrata. On stvarno deluje kao jedan predivan, obrazovan, miran i pitom čovek. On je sam rekao da je njegova žudnja za nasiljem i ubistvom, koja je povezana s njegovom seksualnošću, došla od pornografije. Dakle, od gledanja nasilnog sadržaja, koji je, kao i svaka droga, naravno, koncentrovaniji i učinkovitiji i učinkovitiji kako vreme ide. Dakle, ukoliko imamo neki fetiš sadistički ili mazohistički, seksualni, mi ćemo tražiti sve više i više, odnosno sve ekstremnije i ekstremnije sadržaje. I to je, ja mislim, ono što je Ted Bundyja, po njegovim rečima je tako,
ono što ga je nateralo da pređe tu granicu i da stvarno ono o čemu je fantazirao sprovede u delo. Zašto je ovim ljudima toliko smetalo hrišćanstvo? Pa sadu najverovatnije zato što ga je zlostavljao neki sveštenik, Aleister Crowley-u najverovatnije zato što je on rođen u protestantskoj sekti veoma ekstremnoj, pa je onda zamrzeo sve vezano za Hrista. Ali kakve ovo suštinske veze ova filozofija ima sa hrišćanskom filozofijom? Blago čoveku koji ne ide na veće bezbožničko i na putu grešničkom ne stoji i u društvu nevaljalih ljudi ne sedi, nego mu je omilio zakon gospodnji i o zakonu njegovom misli i dan i noć. On je kao drvo usađeno kraj potoka, koje rod svoj donosi u svoje vreme i kome list ne vene, šta god radi, u svemu napreduje. Nisu takvi bezbožnici, nego su kao prah koji rasipa vetar. Zato se neće bezbožnici održati na sudu, ni grešnici na zboru pravedničkom, jer gospod zna put pravednički, a put bezbožnički propašće. Hrišćanstvo u svojoj istoriji predviđa, predskazuje vladavinu ovakvih ljudi, odnosno ljudi koji su zli po principu, a njihovi podanici su oni koji su zli iz koristi. Hristovi ratnici nisu ljudi koji jurišaju s mačevima, žele da se osvete ovim ljudima, pošto je naravno prva asocijacija kad pogledate Salo, kako bi ja ovu četvoricu maltretirao, stavio bi ih na još veće muke nego što su oni stavili ovih 16 mladih ljudi. Čovek čije ime ja, recimo, na primer nosim, je probao daju kopljem kroz vrat, ali ne stvarnim, pravim kopljem. Nije ratovao, nije se svetio. On je bio u Salu. On je trpeo muke, strašne muke i ostao je veran Bogu. Pravilo koje su mučitelji uspostavili u Salu je da je smrt u najstrašnijim mukama kazna za bilo koga ko pomene ime gospodnje ili ime prečasne device Marije. Dakle, ako ste hrišćanin, pravoslavni, kao ja, onda znate, to jest verujete, da postoje vaši neprijatelji, to jest ljudi koji su stvarno ovakvi, i to vam nije ništa čudno, i vi znate da oni vama žele da urade to što žele, i jedino što možete da uradite je da istrpite. Apostol Pavle kaže da se ne treba plašiti onih koji ubijaju telo, već onih koji ubijaju duh. Odnosno onih koji će nam objasniti da ako se već nađemo u Salu, bolje je da budemo mučitelji nego oni koji bivaju mučeni. Hrišćanstvo kaže da je bolje da budemo oni koji su mučeni. I to je iracionalno. I zato Kierkegaard, zato Kierkegaard kaže da je razum po svojoj prirodi ateista. Može se naslutiti da sam ja nekoliko filmova pogledao, aj sad neću se hvalim i nekoliko romana pročitao, ali mislim da od svih filmova, serija, novela, romana i ostalih stvari čijem sam izvođenju kroz život prisustvovao, mislim da na najbolji način ovo sve problematizuje, to jest pitanje samog morala problematizuje Nolanova trilogija o Batmanu, Mračni vitez. Jer Bruce Wayne je čovek koji postupa dobro ne iz neke bilo kakve satisfakcije, ne iz bilo kog interesa ili lične koristi, nije mu lepo kad uradi nešto dobro, on to sve radi iz dužnosti prema građanima Gotama. A njegova suprotnost, Joker, radi sve to isto, samo iskonski i suštinski zlo. Batman ne poštuje zakon, on se ne vodi zakonima ljudskim, već se bavi pravdom, svevišnjom, pravdom, deontološkom i čisto iz dužnosti se bori protiv kriminala, zato Batman, na primjer, nikada ne ubija, Batman ne koristi oružje, izlazi samo noću kada se sluge Sotonine okupljaju. Nadam se da ovaj klip niste gledali, a verovatno jeste, iz ljudske slabosti i teškog odolevanja prema prisustvovanju nečega što je tajnovito, monstruozno i nesvakidašnje, već da ste ostali do kraja zato što
ste želeli prosto da izvučete neki zaključak o tome zašto smo ovakvi kakvi jesmo. Mene i dalje muči pitanje zašto svaki intervju koji sam snimio za Balkan Info ima mnogo pregleda isključivo ako su ispod klipa hate komentari. Zašto ljudi uživaju da nagrde nekoga? To mi je jako zanimljivo. Takođe i mislim da je to isti ovaj fenomen, da vide nekoga ko je loš, ljudi žele, i da napišu hejt komentar da bi pokazali kako su oni dobri i moralni, a taj neko ko je na snimku užasan. I verujte mi da sam ja došao do zaključka da je onaj ko piše loš komentar o nekome, o bilo kome, nužno lošiji čovek od onoga koga komentariše. Razmislite malo o tome, bacite subscribe ako sam zaslužio, a mislim da jesam, i vidimo se u nekom od narednih klipova. Ćao!